Точно! Ние луд! Ти, газда, што си се смеја дурбиш? Можеш ли једном, али једном да ме не прекинеш у мерак ситуацији, тачно би тавом пепелером у главу сад? Шта је било? Ма ништа, газда, ишо дурбиш у дуќан да купи рупа за екселе. Цели се дуќан смеје кога је дурбиш луд. Ниси ти луд, ти сам една велика будала. Ко је сад, види ово? Хилмија, имам велики проблеме на мене, Хилмија. Не интересуј ме ствари с оне стране Дрине, то није о мом обсегу интересовања. Хилмија, молим те на тебе, треба да узмиш ово бебо на тебе. Ја да узмем? Ево, добре ситуације, Дурмиш, да ти нешто објасним. Мало прије сам треко да си ти будала, ово је тотални луджак. Јеси схватио, Дурмиш, разлику? А, јесам, газда, хвала много. Хилмија, ово је наследник на престоле на тебе. Мали Караджорђевић, јел? Ај, сад је, Дурмиш, ја сам твој Петар Трећи, кралј, мали кралј. Здраво, кралју, ја сам Дурмиш. А ти си Дурмиш? Ја видимо чуна. Ајмо се још једном представити, си Дурмиш. Здраво, кралј, ја сам Дурмиш. Мрш одавде! Мрш одавде ти да се представљаш кралј од 6 месеци. Мрш горе, постељину сређу и чисти собе. Иде, Дурмиш, иде, Дурмиш. E sad kad sam s ovom budalom završio da čujem o kakvim ti nebulozama pričaš. A nije nebuloza, nego kad kralj Petar II bio u Ravnolomaniju, jedna selanka je raširu nogu. A zavuko se malo kralju seosku posteljinu. A ne o plasteljine, nego u štalu. U štalu? Srpska dinastija se oplođuje po štalama. E to je špicoka, mislim stvarno, Beće joj nije ravan. I sad ja treba ovu bebu da tretiram ko svoj problem, jel? Hilmija, ova beba je budućnost monarhiju. Pazi na kralj, molim te! Ama uzimaj tu bebu, kad ti kažem, ona je svakako prestolonasljednik. Ti znaš kako prestolonasljednici završavaju ovdje u Sarajevu. Ma, Hilmija, ne shvataš na mene! Od tebe zavisi Srbija i od ove bebe! Rugoba, stani! Ma stani, ne ostavljaj mi bebu, Rugoba, jesi ti normal? Pa ljudi moji, šta je ovo? E, jadna li si državo Srbija? Ako ti opstanak zavisi od Albanaca i Muslimana.